Nastavljamo sa jutarnjom kafom. Imali smo dve gošće. Danas, boga mi, dan žena stvarno nije namerno. Ispalo je tako slučajno. Priključila nam se i Jelena Dejanovski. Ona je doktor umetnosti. Pa ajde, Jelena, da mi ovako malo pojasnimo gledaocima šta to znači doktor umetnosti. Da, uglavnom znamo za doktore nauka, je li tako? To je ono što je opšte poznata stvar, pa za lekare koji su doktori. Obično ljudi misle da ako je neko doktor da je i lekar. Znači ima tu mnogo zabuna, a doktor umetnosti je zapravo stepen obrazovanja. Ja sam konkretno doktor umetnosti i digitalnih medija. I to znači da sam doktorirala na 3D animaciji, da sam se bavila prostorom i uglavnom bila okrenuta umetnosti, pre svega. Dobro. Nisam vas pitala, odnosno nisam vam rekla da probate našu kafu, da nam kažete je li dobra. I nisam vas pitala, Jelena, kako vi počinjete vaš dan sa kafom ili dobra kuvarica? Pa ja moram priznati da počinjem dan sa kafom, da. Možda to nije dobra navika, ali meni prija. Ali meni prija. E pa ako vam prija, tako, to je najvažnije da radimo ono što nam prija. E sad mi ovdje pričamo, ja sam vam rekla još dok su bile tu dve gošće, da ćemo pričamo o energetskom uređenju prostora, kako da vladamo energijama, kako da, da tako kažem, iskoristimo i tu svoju energiju prostora zapravo da možda iskombinujemo. Sad, Jelena, vi se bavite zapravo feng shui-je, ono što je vaše interesovanje, je li tako? Feng shui je zapravo jedno od mojih interesovanja, jer sam, eto, tako istražujući razne discipline, gledala da iskoristim sve ono što može da pomogne u mom poslu, znači u tome da razrešim neki prostor na najbolji mogući način, da harmonizujem energije u tom prostoru, a Feng Shui jeste disciplina koja zaista ima jedno veliko bogatstvo mogućnosti koje pomaže upravo u tom smislu. Znači, ne mogu da kažem da je Feng Shui dominanta, ali jeste jedan ozbiljan alat. A dobro, koristi vam u ovome čime se danas, odnosno sada bavite, je li tako? Koristi i zaista pokazuje odlične rezultate. Ali koliko mi nekako, uopšte naš narod, da tako kaže, ima tu neku odbojnost kada kažemo Feng Shui, uopšte uređenje prostora. Jeste, to je ono što sam primetila i što meni negdje malo i smeta, da je možda termin Feng Shui zloupotrebljen u smislu da ljudi nisu dovoljno informisani. Feng Shui je nauka i umetnost uređenja prostora. Znači, prvo, da bismo koristili neki termin, moramo da ga definišemo, moramo da znamo šta je to. Ako pijem sok od jabuke, onda sam sasvim sigurna da očekujem i taj ukus, je li tako? E sad, to je neka polazna tačka i ono što ja volim i imam potrebu i svaki put moram negdje sa klijentima da razjasnim da Feng Shui ne razrešava probleme u tom nekom smislu da mi sad koristimo čarobni štapić i da postavljanjem neke dve, tri figure stižemo do rezultata. Znači, Feng Shui je jedan alat, jedan instrument koji pomaže da se u prostoru ostvari harmonija. A tek nakon toga, kada mi boravimo u takvoj jednoj harmoniji, možemo da očekujemo i rezultate. To opet zavisi od naše lične energije. Mislim, možemo se zadesiti u prostoru koji je savršeno uređen, a da opet ništa ne uradimo, ako se sami ne pokrenemo. Kakav je naš prostor što se tiče energije? Odaje toplinu, ja sam prvi put naravno ovde. Očigledno je da je ovde ideja bila da se napravi neka tradicija, neki utisak tradicije, jel' tako? I imate, mislim, možemo pričati o detaljima, možda postavljene neke elemente i tako, za to bi trebalo napraviti jednu dublju analizu, ali u principu se osjeća jedna velika toplina i prijatnost. E, dobro, to nam je važno i to svakako i šaljemo našim gledaocima koji zajedno piju jutarnju kafu uvek sa nama. Ali kako vi, recimo, evo sad sam vas ja konkretno pitala za ovaj naš prostor, za naš studio, kako vi kada uđete u neki prostor, kako da kažem, vidite, po čemu vidite, osjetite tu energiju? Postoji nešto što se zove senzibilitet. Znači, zaista osjećam, kao što osjećamo ljude nekim iskustvom. I koji nam, recimo, prijaju, ne prijaju i tako je. I njihovu energiju. I njihovu energiju. Znači, energiju koju, kako ljudi imaju svoju energiju, tako i prostor ima svoju energiju. Znači, ako se opustimo i želimo nekog da procenimo, mi ćemo to i učiniti. Sad, do kog stepena, to zavisi od razvoja naše svesti, generalno. A isto tako i sa prostorom, plus neko iskustvo i plus znanje.
Znači, postoje sigurno neki kodovi koji se daju prepoznati, neke greške u uređenju, nešto što i sam Feng Shui preporučuje. Znači, neki zid, ako vi uđete i odmah naletite na zid ili na vrata od kupatila koje su pride još i otvorena, znači tu nešto ne valja. E pa dobro, sad ću odmah da vas pitam što se toga tiče tih vrata koje su od kupatila odmah u ulazku u stan. Recimo konkretno kod mene, kod nas je tako. Ali naravno, mi ne možemo, ne samo mi, nego uopšte ljudi ne mogu da menjaju, jel tako? Znači šta sada oni da urade po Feng Shui uopšte da bi tu energiju preusmerili ili da bi to na neki način, kako vi kažete, popravili? Da bi popravili. Znači evo, znači vrata konkretno. Kažite, da li, znači ja vas sve to pitam jer i mene interesuje, znači odmah kad uđete u stan, vrata su, ulazna vrata su naspram vrata od kupatila, šta raditi? Kaže, to ne valja, je tako? To ne valja, sad ću objasniti zašto. Prvo samo moram da kažem da postoji mogućnost izmeštanja kupatila, ali to zaista skupa investicija. To bi bilo idealno rješenje. A generalno kupatila imaju funkciju da odnose loše energije. Tako, znači ona se ponašaju kao jedan levak koji usisava i uvlači energiju. Što se dešava? Kada mi uđemo u stan, unosimo tu neku novu, čistu, kakvu god energiju i ona sledi svoj tok. Znači energija se u principu kreće kao i mi. Znači, prvo što vidite, to je putanja. I ta energija odlazi jednim velikim delom ka kupatilu. Najgore je ako vi odmah i uđete u kupatilo. Ako ne, još i može da se pomogne. Znači, ono što ja praktikujem, što se pokazalo i preporučujem kao jedno, pre svega, estetski dobro rešenje, da bi se izbjegle, recimo, ono što se meni ne dopada u tom tradicionalnom ili kom već Feng Shui, se preporučuju resice. One imaju svoju funkciju i sve to stoji, međutim, ja smatram da je to estetski krajnje neukusno. Ima još neki koji tako, se slažu sa vama. E, šta onda radimo? I higijenski i tako dalje. Dobro. Teško je za održavanje. Znači, moj predlog... teško ih je i naći, kako da kažem. Teško ih je i naći da... budu onako lepe, da se uklope u taj prostor. Tako, jeste. Dobro. Znači, ono što ja predlažem je da se ta vrata nekako zamaskiraju. Najbolje ako po projektu i po proračunima treba da bude zelen zid, uzimam zelenu boju, nebitno je, da se i vrata oboje tom bojem. Znači da budu iste boje kao i zid. Tako je, znači one praktično vizualno nestaju i pritom se drže zatvoreni. Još lepše, ako možemo da se igramo, uzimamo neki print koji možemo prelepiti tako da obuhvata i vrata. I vi kada uđete zapravo vidite print zebre. Vi uopšte ni ne znate šta je isto. Naprimjer, jer on ima vibraciju u sebi i on će umjesto tih trakica raditi nešto slično. A, dobro. Evo, ja sam došla do jedne informacije koju sam htjela da dobijem, a eto, verujem da ste i vi. Ajde sada da vidimo mi malo, pričat ćemo dosta, ima toga zanimljivog što Jelena može da nam pomogne, može i vama, imat ćemo i neki poklon za vas, tako da svakako ostanite uz jutarnju kafu, ali ajde da vidimo sada energetski trougao, to je naziv, je li tako, Jelena, vaš doktorskog umetničkog rada. Ajde da vidimo malo to i evo naša Sneža da će to da puste, pustit će nam to iz režije, pa eto dok to gledamo da eto vi nama prokomentarišete. Najprej moram da kažem kako je rad nastao, znači u tom svom procesu istraživanja i u istraživačkom radu došla sam do mnogih iskustava i do mnogih znanja i onda sam zapravo imala jednu potrebu da podelim sa ljudima ta svoja znanja. Ovaj rad je osmišljen kao jedan alat za harmonizaciju energije u ljudskom telu. On je utilitaran, znači on nešto radi. U okviru istraživanja na nekih 300 ljudi pokazalo se da taj rad zaista izaziva da li fizičke senzacije, da li smeh, da li plač, zavisi kako kod koga. Dobro. I ideja je, pošto je oslonjen na koncept kundalini tantre, to je još jedna od disciplina koja sam bila posvećena i jesam još uvek, da proizvede u nama, hajde da kažemo, neku inicijaciju, neku vrstu otvaranja energetskog i harmonizaciju energija u ljudskom telu. Na testiranju meni je najinteresantniji bio jedan komentar. Žena je rekla, o Bože, osjećam se kao da sam popila dva bensedina ili šta već. Kao toliko se smirila nakon gledanja. Eto, to je jedan od komentara.
deci se dopada, to je isto interesantno. A inače zvuk je komponovan... A deca je u stvari najbolje, izvinite što vas prekam, nekako i osjećaju i znaju, jel tako? Oni to najiskrenije kritikuju. Malo im je strašna muzika, recimo, a muzika je komponovana u saglasju sa kompozitorom, ja bih volila da kažem, to je profesor Nino Rajačić, koji je, eto, pomogao u realizaciji, znači zajedno smo nekako, ja sam u tim meditativnim stanjima pokušavala da dobijem zvuk koji najbolje opisuje događaj. A događaj je šetanje energija kroz životni stup, kroz naše telo i prolazak kroz sve čakre koji su energetski virovi, gde mi harmonizujemo ono što trebamo od, ne znam, egzistencijalnih pitanja, preko otvorenosti ka primanju i davanju ljubavi, a isto to u paraleli se kasnije događa u uređenju prostora. Znači, kako sređujemo putem ovakvog jednog alata svoj neki duh, tako isto kasnije prenosim to, to jest uključujem i upotrebljavam u sređivanju prostora. Da, ali kako, sad ima taj pojam spremanje života. Sad, jel, spremamo svoje stvari, spremamo kuću, kako mi to možemo stvarno i da li možemo da spremimo, kako se kaže, život? Svoj život. Da. Da. Ako smo puni problema i ako nekako ne napravimo neku bazu, verovatnoća da ćemo spremiti svoj život je jako mala. Znači, ali kako da se oslobodimo tih problema? Tako je. Znači, kreće se od toga da se prvo eliminiše sve ono što nam nije potrebno. Ja to stalno ponavljam, da raščistimo malo gužvu oko sebe. Drugo je organizovati funkcionalno prostor. Bitno je da napravimo jednu bazu u kojoj ćemo konstantno boraviti i gde ćemo akumulirati tu dobru energiju. A ne da bežimo od kuće, da tražimo tu sreću negde sa strane i onda se opet vraćamo u jednu bazu koja je loša. Znači, kada stojimo onako čvrsto na nogama, sve mnogo lakše ide. Znači, u prostoru u kom živimo mora se znati gde je spavaća soba, gde je kuhinja, gde je, da ne mešamo mnogo funkcije. Pa to imamo i problem zato što recimo nemamo ni dovoljno prostora, pa onda nažalost ljudi recimo i tu gde borave, gledaju televiziju, tu jednostavno moraju i da spavaju. To su više funkcionalne prostorije. Pazite, postoji i drugi problem. Postoje ljudi koji imaju prevelik prostor. Znači, mi imamo i takve probleme, pa ne znaju kako da ga ispune, pa su onda izuzetno prazni, jer ne ispunjavaju neke sfere svog života. Budući da Feng Shui tumači prostor kao produžetak našeg tela i onda se na određenoj kompasnoj direkciji nalazi nešto što je vezano s nas, da li posao, da li karijera, da li ljubav, i onda se to manifestuje. Znači, sređivanjem tih delova, po određenim uputstvima, mi osvešćujemo zapravo da trebamo polako da sređujemo te sfere svog života. Dobijemo neku volju, neku vrstu samopouzdanja i naravno dobijemo uslove. Evo, rekli su mi iz režije da imamo nekoga ko želi da se uključi u razgovor sa nama. Dobar dan, tu smo, izvolite. Dobar dan, želim vam prijatan dan vama, Drinka, i vašoj gošći. Izuzetno mi je drago što je gošća kod vas. Ja potpuno razumem gošća o čemu priča i vi. Stvarno malo se posvećuje tome, pridaje važnost i malo se uopšte generalno na televiziji priča. Što je rekla gošća, to nije čarobni štapić, i numerologija i astrologija. Ljudi misle da je to čarobni štapić i da će to odmah da reši problem ako mu kažete da je sada ovo okej. Nije, nego treba i sami mi da radimo na tome. To je samo jedan pokazatelj kao da vas upozori šta može da se desi, pa vi negde da pripazite. Ja to tako shvatam, znači, i numerologiju, i astrologiju, i feng shui. Ja bi gošću htela da pitam. Samo niste nam se predstavili, niste rekli odakle zovete. Zovem iz Beograda. Dobro. Htela sam gošću da pitam, što ste rekli i vi, pošto živimo u stanove, blokove, ja i ćerka gde mi živi, tamo je direktno, kad uđete od vrata, znači, bukvalno stojite ispred WC-a, to je to, tu je vodeni taj čvor i to je to. Ovde u Beogradu, gde sam, kad uđem u stan, odmah mi je sa leve strane zid i WC mali, pa posle ide onaj veliko kupatilo, ali tako su ga napravili. Znači, hoću da kažem, htela sam gošću da pitam. Pored toga što će ona da nam nešto neka kaže, na primjer, ova godina da kažemo na što treba da se obrati pažnja i tako to, htela sam da pitam. Da
li postoji, znači neko ko je zainteresovan za Feng Shui, on će možda da ide i da odradi taj kurs koliko ima stepeni i da nauči. Međutim, mislim, da li bi moglo da se formira, to je moj predlog, da kažemo, kao što ima i za druge neke, spomenula sam, neki mini kurs gdje bi ljudi naučili tako sami sebe da organizuju i da pitaju sve što hoće i kako sami sebi da olakšaju život u svome prostoru. Znači, ako neko želi da se bavi više s tim, znači uči malo veće, mislim duže ono kako idu stepeni, da kažemo, kao što je u astrolozi i numerolozi, ali nekde jednostavno da znaju da se snađu, što kaže vaša gošća, znači ne samo jedna figurica, a drugo nije sređeno, znači da li može, i ole, da li postoji dostavi broj telefona. Evo sad ću da vam kažem, pošto ste se prvi javili, mi smo se nešto i dogovarali, tako da imamo i poklon za vas, pa ajde neka to bude ova gledateljka, ostavite sve informacije kod nas u režiji, našoj Sneži, znači šta ćete to vi, Jelena, ovoj gospođi da ponudite i da uradite? Evo ovako, ja bih voljela da uradim jednu personalizovanu kartu na osnovu koje ćete moći da se bolje snalazite u vašem prostoru. Eto, to je zapravo upravo ono što ste vi molili, znači ostavite svoje podatke u našoj režiji. Tako je, tako da ćete lakše i pratiti savete samog Feng Shui-a. A što se tiče ovog drugog dela o kom ste pričali, meni je u toku izrada, to je remake sajta, na kom će biti izloženi upravo takvi saveti. Znači jedna, hajde kažemo, opšta kultura koja je negde malo zaboravljena, a malo i proširena, oplemenjena tim nekim idejama i mojim ličnim rješenjima, mojim viđenjima, kao i naravno mogućnost komunikacije sa mnom u tom nekom smislu, da ako imate neki opšti problem, jer za sve drugo je potrebno raditi jednu dublju analizu. Da, ali ipak, da tako kažem, neki naši stari, da tako kažem, naše bake, deke, stari ljudi, ranije se to znalo šta, je li tako, šta valja, šta ne valja, gde bi trebalo šta da stoji u kući. Pa se to onda nekako, možda usled tog brzog življenja i tih, eto, takvih gradnje i takvih stanova i tako dalje, kuća, to nekako i gubilo. I tih čudnih arhitektonskih ideja, ja tu moram malo da iskritikujem samo. Pa da bi se iskoristio prostor. Da, mislim da se taj deo iskoristiti prostor malo zaboravlja. Mi ne možemo napraviti u 30 kvadrata jednosoban stan. U 30 kvadrata eventualno možemo napraviti garsonjeru. Znači, postoje neka ipak pravila koje moraju da se poštuju da bi se čovjek prijatno osjećao tu. Tako da ako je na raspolaganju manja kvadratura, ja sam ipak za to da taj prostor diše umjesto da mi negde odvajamo i pravimo nasilno neka rješenja kojima tu nije mesto. I htjela sam samo gospođu još da kažem, budući da ima taj isti problem sa toaletom, osim toga što može uvek i trebalo bi uvek zatvarati vrata, ne mora da znači da se toalet nalazi na pogrešnom mestu. Samo su vrata pogrešno orijentisana. Mislim, može biti i ne mora. Ali ono što, ako ima prostore, mogla bi postaviti jedan cvetni aranžman ili neku biljku, ako ima dovoljno svetlosti, koja će ispred vrata, onako sa strane, tako da ne smeta, a da opet privlači pažnju i da usmerava energiju dalje. Eto, to je jedan kratak savjet da gospođu pomoći. Znači, eto, ispred vrata kupatila možete, znači, ili vrata da ofarbamo da budu ljeta, ako imamo mogućnosti, ili stavimo, imamo sad one lepe stvari i dekoracije, je li tako, na vrata, ili možemo da stavimo i neku biljku ispred. Tako je, nešto što će skretati pažnju, pretpostavljam da, kako je rekla Zidla, evo, da se ide kada se. A šta se dešava kada je taj, da tako kažem, mokri čvor, znači, sa druge strane, ako je spavaća soba? Ako je zid, znači spavaće sobe, je zid i od kupatila. Jeste, tu treba izbjegavati postavljanje uzglavlja uz taj zid. Znači, mogao bi se eventualno postaviti neki plakar ili ništa, u krajnjem slučaju, ostaviti taj zid prazan. Ali ako je, recimo, nemogućnost, ako krevet mora da stoji tako, uz zid, da, onda se, ako vam je zid ovdje, da, onda ide korekcija, znači, to je najniži taj stepen, onda ide korekcija bojama. Znači, treba se utvrditi... Koje su to boje koje, da tako kažem, štite, koje daju
tu pozitivnu energiju? To zavisi od vitalnog čija, onoga, od životne energije, onoga za koga se to radi. Znači, prilagođava se i ide se zaista u detalj. Nekome crvena boja prija, meni jako prija jer sam ja element zemlje i obožavam kada gledam, znači ja dobijam jednu strašno pozitivnu energiju, ali nekome ko pripada elementu, imamo pet elemenata, nekome ko pripada elementu drveta, obrnuto delo, znači njega iscrpljuje takva boja. Tako da opet zavisi sve to i o kom se radi. E pa sad smo to, eto, došli do tog pitanja koliko ta energija prostora utiče na energiju čoveka i koliko i kako to se uopšte i da li se to kombinuje? Evo, pretpostavljam, sada ste rekli da se kombinuje. Tako da ne, znači to i jeste poenta. Dizajnerski posao je urediti prostor da on bude ukusno namešten, da estetski, da izgleda, da se zadovolje te neke forme. A moj posao je da ne samo to, ne samo da to bude harmonično i da prostor odiše lepotom i ukusom, nego da bude prilagođen vama. Znači, ono što nedostaje po meni u tom nekom klasičnom uređenju prostora jeste ta spona onoga ko živi u prostoru sa samim prostorom. A to se radi na licu mesta ili unapred ako neko sebi želi da napravi kuću, to je najbolje. Onda se po njemu urade proračun i napravi se ta neka uslovno rečena idealna kombinacija. Ali je li moguće da mi nekako, isto kao što osjećamo i volimo, recimo neku određenu haljinu ili određene cipele, jer se u tome posebno dobro osjećamo, je li tako i to može nekako i da se recimo možda eto i vodimo time prilikom uređenja našeg stana. Tako je, i to je ono što ja ostavljam uvek otvoreno i same projekte radim tako da budu otvoreni da odluku donese upravo klijent. Znači, ako nije moje, u krajnjem slučaju, da odlučujem umjesto vas šta je za vas dobro, ali da sledimo ta neka pravila i onda mi nađemo kompromis. Znate, a poštovanje tih nekih simbolika koje nama negde ne pripadaju, meni se jako dopada što ste vi ovde iskazali našu tradiciju. I svi ovi simboli i ove fotografije i sve što vidim, meni govore mnogo meni. Recimo nekom koje su ovih područja, mnogo više toga govore nego možda neki heksagram ili trigram, to su one linijice iz Jijinga, iz prostog razloga što to nije deo naše kulture. Opet ne znači da to mi ne možemo usvojiti. Znači, ono što negde više volim i savjetujem jeste da se poslužimo onim što nam prija, onim što nam je poznato. Jer upravo to može da deluje na nas. Nepoznate stvari na nas nemaju nikakav uticaj. Doneli ste nam još neki materijal, pa ajde da i to isto pogledamo i da prokomentarišemo. O čemu je zapravo reč? Šta ćemo to vidjeti? Da, vidjet ćemo metodu Fenix, koja je zapravo jedan stepen dalje. Opet, kao što sam rekla, Feng Shui koristim više kao neki alat, kao odličan alat koji pomaže u tom stvaranju harmonije i povezivanju nas sa prostorom u kojem živimo. A ovdje sam otišla korak dalje i uradila sam, to je postavila sam jednu naučnu metodu kojom stvaram harmoniju u jednom većem prostoru. Konkretno ovo se tiče grada Novog Sada, znači idejno rešenje za Novi Sad. Možemo da vidimo i to drugu pokrivalicu koju nam je Jelena Dejanovski donela, da vidimo o čemu zapravo je reč i o čemu Dejana priča. Kažete, znači Feniks? Znači, to je jedna vizualizacija, jedan kratak prikaz. Evo, metoda Feniks. Evo, počinje. Znači, jedan kratak prikaz te ideje u smislu dizajna osvjetljenja koje je potrebno, koje bi bilo dobro postaviti diljem Novog Sada, naravno po metodi Feniks. Znači, ovo ovdje što vidimo konkretno sada je element zemlje koji iskazujemo širokom ravnom formom, žutom bojom, mirnoćom i stabilnošću. Potom ide sljedeći element, znači ovdje se nižu elementi, vidjet ćete svaki je prikazan u nekom detalju. Koliko je svetlost u stvari važna? Ili osvetljenje? Tako je. Znači, to i jeste tema metode Feniks, pošto mi sve možemo svesti na princip kvantne fizike, hajde tako da kažemo, strune i frekvencije. Znači, sve vibrira, bilo da je to nešto organsko ili neorgansko. Mi svi imamo neku svoju boju, svi mi imamo neki svoj zvuk. To je ta spona između zvuka i boje.
To je ta frekvencija. Znači, mi možemo iskazati zvuk bojom. I obrnuto, to se zove sinergija i tako dalje, da sad ne ulazim u neke te naučne termine. Tako da sam se ja odlučila da isključivo osvetljenjem i bojom. I eventualno, ako se ukaže mogućnost zvukom, intervenišem na nekom prostoru. Eto, to je ta, znači to je možda i lek negde za, i rješenje za one ljude koji ne mogu sebi da priušte da baš čitav stan preurede. Znači, tim vrstama intervencije, naravno, kada su one pažljivo odebrane i određene, također može da se utiče na prostor. Jer mi imamo i, recimo, imamo muzikoterapiju, to je opšte poznata stvar sada, ali isto tako i vizualnim nadražajima utičemo na stanje svoje svesti i na svoje zdravlje. Kada o tome pričamo i sada recimo kada govorimo o tim problemima u stanu, iskorištavanju tog prostora, ima dosta i prostora koji nekako nisu dovoljno osvetljeni, nema nekako dovoljno dnevnog svetla, a recimo ne postoji mogućnost da se to menja, uvek to nekako naglašavam. Šta onda možemo da uradimo po tom pitanju? Po tom pitanju obavezno uvesti jedno ozbiljno osvetljenje, znači to je naše potrebe treba da se izlažemo svetlosti. Znači i ta greška u promeni dana za noć, recimo, ili kada neko, ne znam, radi po smenama i što li znamo kakve su posledice. Znači taj hormon koji se luči u toku spavanja je neophodno obezbediti, ali isto tako i onaj koji nas čini srećnim i životnim. Znači u slučaju da neko nema stan sa dovoljno osvetljenja, preporučujem što više izlaziti, znači određen broj sati provesti na prirodnoj svetlosti, a prostor u kom živi dobro osvetljati, ukoliko je moguće postići taj neki stepen prirodne svetlosti, odabrati meku belu boju, znači nikako one hladne bele svetlosti, niti one strašno žute, to je onako opšte neko osvetljenje, a intervencija u prostoru, ukoliko je potrebno uneti neku boju, mora da se odredi, trebalo bi da se odredi. Da. Hajde malo na trenutak da se vratimo opet ovde u studio. Evo nas u studiju, smo uz jutarnju kafu, pričamo o uređenju prostora i pravimo jednu pauzu da vidimo kakva je situacija i šta se dešava u Automoto Savezu Srbije i nastavljamo priču sa reći ću prvo vašom i našom gošću. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Drugi radni dan ove nedelje nam donosi umeren intenzitet saobraćaja kako na glavnim putnim pravcima u našoj zemlji, tako i na naplatnim rampama. Kako nam meteorolozi za danas najavljuju toplo vreme, a na početku smo i letnje turističke sezone, savjetujemo vozačima da u trenucima pojačanog saobraćaja imaju više strpljenja za volanom, kao i da u slučaju većih gužvi imaju više tolerancije, najviše na deonicama na kojima se izvode radovi. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, izvode se radove na Ariljskoj petlji na deonici između Požege i Užica, a radi se na održavanju nadvožnjaka preko pruge i državnog puta. Za saobraćaj će biti zatvorena leva kolovozna traka nadvožnjaka u smeru Užice-Čačak, gde će se saobraćaj odvijati desnom, već saniranom kolovoznom trakom uz neizmenično propuštanje vozila. Do 15. jula predviđeno je da traju radovi na autoputu gde se rade na izmeštanju dalekovoda na deonici posle naplatne stanice Bubanj Potok do Tranšpeda u oba smera. Radova ima i na deonici Batočina-Žirovnica gde se radi na popravci kolovoza. U zoni izvođenja radova saobraćaj će se odvijati preusmeravanje vozila na desnu kolovoznu traku u smeru Batočina-Kragujevac gde će se saobraćaj odvijati na izmeničnim propuštanjem vozila. Ukoliko se uputite ka bugarskoj granici, dobro je da znate da danas neće dolaziti do obustava saobraćaja na deonici između Čiflika i Staničenja. Iako smo na početku turističke sezone, prema podacima Uprave granične policije, trenutno nema dužih čekanja na našim graničnim prelazima. A kako nam javljaju iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirane su 103 saobraćajne nezgode, 51 lice je teže i lakše povređeno. Za kraj mi još jednom savjetujemo vozačima daleko više opreza za volanom i podsjećamo ih na akciju koju Automoto Savez Srbije u saradnji sa Upravom saobraćajne policije MUP-a Republike Srbije i Asocijacijom tehničkih pregleda vozila organizuje do subote 9. jula. Cilj nam je da zajedno podignemo stepen bezbednosti u saobraćaju i smanjimo broj udesa koji izazivaju tehnički neispravna vozila. Sve bliže informacije i spisak servisa koji će vršiti kontrolu tehničke ispravnosti vozila možete pronaći na našem sajtu amss.org.rs.
Toliko iz Operativnog centra Automoto Saveza, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Tu je i dalje Jelena Dejanovski, i dalje pričamo o tom uređenju prostora, tako ću reći, jeli, onako po srpski, jeli, kako mi to kažemo, ali ima tu, da tako kažem, dosta problema sa kojima se susrećemo upravo zbog tog iskorišćavanja prostora i nemanja prostora. Ajde sada recimo, sad sam se setila kada smo pričali recimo o tim vratima, šta valja kada su ulazna vrata i šta nije u stvari dobro da se nalaze nasuprot vratima. Sad recimo šta se dešava i da li je to dobro ako je recimo imamo neko ogledalo koje se nalazi preko puta recimo vrata neke sobe. U tom slučaju treba samo razmisliti o tome kolika je udaljenost između, znači to prvo i osnovno, to ogledalo neće smetati ako je dovoljno udaljeno. Ono što je bitno je da se ogledalo ne stavlja baš naspram ulazne energije, bilo da je ona dolazi s vrata ili s prozora, jer tako nekako vraćamo. Postoje neki slučajevi kada to može, ali su retki. A recimo da se vratimo na ovaj slučaj od malo pre, kada je toalet naspram. Znači to... Da, to nam je uglavnom problem, evo da, pošto se bila javila. Da, pošto je najčešći problem. U tom slučaju jedno gledalo, ako se otvaraju vrata ka levoj strani, jedno gledalo tu sa leve strane također može pomoći da pojača tok energije, da ga preusmeri zapravo kako ne bi otišao u toalet. E sad, ako se naspram ogledala tu, tog postavljenog ogledala, nalaze ponovo neka vrata, onda se razmišlja o udaljenosti tih vrata. Ako imamo opet neki hodnik, treba praviti krivudavu putanju. To najčešće možemo izvesti postavljanjem osvetljenja, slikama. Nekada možemo da postavimo, recimo, sad opet zavisi od elementa koje je potrebno koristiti, možemo da, samo ako je uzak, recimo, hodnik, da postavimo tapetu koja ima traku uspravnu. Znači, uspravna forma je da ćemo dobiti taj trakasti prolaz koji će uznemiravati, to jest šetati energiju leve desno i samim tim će je usporavati. Tako da energija koju ogledalo pojačava ka vratima, praktično dok stigne do vrata, bit će oslabljena i spremna da uđe u intenzitetu u kom je potrebno. A šta radimo što se tiče stvari, znate, ono, letnje stvari, pa zimske stvari, pa onda treba to sve, jel, premastiti, staviti negdje, složiti i tu postoji isto tako neko pravilo. Jeste. Budući da je većina nas ograničena tim nekim prostorom gdje možemo da držimo, a volimo da imamo stvari, da imamo mogućnosti i tako dalje, onda je neki savjet da se sezonski smenjuju stvari. Znači, kada dođe leto kao sada, zimske stvari popakovati i odložiti. Za one koji nemaju recimo dovoljno neku prostoriju koja je određena kao garderober, savjetujem da koriste vakum vreće koje zaista smanjuju gabarite i omogućavaju nam da dva, možda i tri puta više stvari odložimo, pa ih ponovo kada stigne zima, naravno, osvežimo i koristimo. Da, je li stvarno moguće da mi nekako možemo same sebe i svoju energiju da blokiramo? Yes. I to se najčešće pokazuje kada se krteže stvari. Dešava se naprosto da nismo svjesni toga, da mi samo odlažemo, nemamo vremena, ne možemo da postignemo, takav je ritam danas i potpuno je razumljivo da se neki ljudi tako ponašaju i onda se, nažalost, napravi od toga navika. E to tako, ostavljanje stvari sutra ću preko sutra ću dovodi do toga da mi odaberemo jedan ili dva ćoška ili police u kući gde natrpavamo stvari i počinjemo da blokiramo energetske tokove. Prilikom definisanja šta se tu zapravo nalazi i šta smo mi blokirali, u preko 90% slučajeva se ispostavi da Feng Shui vrlo precizno to definiše. Generalno nikakva, dobro je napraviti stagnaciju, ali ne u obliku krtoga i nabacanih stvari. Higijena,
To ne trebamo ni da pominjemo. Ako ćemo barem jednom nedeljno napraviti neko normalno spremanje, toga neće ni biti. Znači, stvari moraju imati svoje mesto, svoju funkciju. To je ono osnovno. I da to stalno održavamo, nije to tako teško. Bolje 10 minuta dnevno. Pa bolje nego da, jesu, ako to zapustimo, onda je to mnogo teže. E sada, je li to način tog nekog odblokiravanja te energije ili ima još nekih tih načina kako energiju koju smo blokirali, kako da je odblokiramo? Postoje načini za aktivaciju energije. Recimo, moram da pogledam ovo kao crno i belo, da se tako izrazim, imamo dobre i loše energije. U stvari, sam princip po kom se razmišlja nije taj konceptualno dobar-loš, nego je da u svakom lošem ima malo dobrog, u svakom dobrom malo lošeg. To je taj yin-yang. Ali hajde da kažemo da generalno neke energije nama mogu da donesu dobre potencijale, a neke energije ne. One su raspoređene u prostoru i ako pronađemo da imamo jako ozbiljne potencijale za postizanje karijere u nekom prostoru, a to nas zanima, recimo ako je to poslovni prostor, onda se interveniše sa aktivatorima. Aktivatori mogu biti razni. Od osvetljenja, vode, fontane, vodenog zida, do najobičnijeg predmeta, sata, recimo, to su aktivatori, sve ono što se pokreće. Ja nekad čak postavim muziku, zvučnike, jer i zvuk sam po sebi vibrira i aktivira. Tako da sve to mi nekada, samim tim što nismo svesni da imamo neku mogućnost, mi nju ne aktiviramo. Te i to možemo smatrati blokiranom energijom. Da. Evo imamo još malo vremena. Ako imate neko pitanje, neku nedoumicu šta bi i kako i gde je trebalo da stoji u vašem stanu, u prostoru gde boravite, eto, Jelena Dejanovski još tu, nekih 10-15 minuta i možete postaviti svakako pitanje i uključiti se u naš razgovor i u našu jutarnju kafu. E sad, gospođa je dobila, koja se javila, poklon od vas, ajde da kažemo i još nekim, možemo da poklonimo, jel tako, još nekome. Možemo, još nekome, naravno. Šta treba samo da urade, na koji mail da vam se javi i ko se prvi javi, jel tako? Da. Evo ovako, ja savjetujem da možda je najbolje pronaći u inbox ostaviti na Feng Shui i energetsko, samo s Hui se piše, i energetsko uređenje prostora na Facebooku, budući da Facebook svi koriste. I šta to gledalci dobijaju? Koji je to poklon? Evo ovako, poklon je personalizowana karta u kojoj dobijaju analizu njihove životne energije. Znači, tu će neki potencijalni naš gledalac dobiti mogućnost da upravlja pozicijama, znači bit će mu određene pre svega pozicije koje su za njega dobre u prostoru, kompasne direkcije, kako da pozicionira krevet, kako da pozicionira svoj radni sto, znači u kojim pravcima da se okreće, koje su boje dobre za njega, materijali, biljke, i generalno onako kakav je njegov karakter i šta treba poštovati, na šta obratiti pažnju u smislu šta nikako ne smije biti neispravno u kući, kako bi njegova životna energija funkcionisala. A kako to radite? Po kom principu? Na osnovu čega? Tu se oslanjam na Feng Shui principe i radim proračune. Znači, to je jedna osnova koju generalno... Koje podatke vam daju? Podatke, potrebni su mi podaci, znači datum rođenja i sat rođenja, ime i prezime, to je to. A nakon toga ćemo mi biti u kontaktu, znači od toga se kreće, a kada se radi čitav projekat, onda se uradi čitava porodica ili svi zaposleni i to tako. Imamo još nekoga na vezi, nekoga ko želi možda našoj, odnosno vašoj gošći Jeleni da postavi pitanje. Dobar dan! Dobar dan, pozdrav vama i vašoj gošći, Boba iz Beograda. Javljam se za personalizovanu karticu. Dobro, evo... Da je potrebno da ostavim? Ostavit ćete vaš kontakt, znači telefon ili tako, šta da ostavi u režiji, gospođa? Možete ostaviti ili e-mail adresu ili broj telefona, kako god želite. Broj telefona, ime i prezime. Jeste. Broj telefona, ime i prezime ostavite u našoj režiji i onda će vas Jelena kontaktirati i uradit će ovo što... Hvala vam.
hvala. Molim, molim. Sve najbolje, prijatno. Hvala, prijatno, doviđenja. Sad, da, znači ti brojevi u stvari, je li tako? Eto, rekli ste treba da, naravno, ime prezime i datum rođenja. Pa onda na osnovu tih brojeva svakako i numerologije dosta toga može da se vidi, odredi. Numerologija je jedna odvojena disciplina, ali nju koristim. Ja koristim sve što znam. Znači koristite, da. U principu, to je ono što naglašavam, znači nije to samo jedna feng shui analiza, znači koristim i druge neke znanja, pa i numerološku neku analizu, ali konkretno brojevi u feng shui i ovo što ću raditi i gospođi koja se javila, odnose se na, znači njihov karakter negdje može biti dobar, loš, opet se vraćamo na taj konceptualni način razmišljanja, jer mi moramo, mi smo tako, naš kod je takav i treba na vremena da negdje se, da premostimo i da prihvatimo to da nešto što je u ovom trenutku možda loše, izgleda loše, u budućnosti je za nas jako dobro. I to je to premošćavanje, tako da i sami ti brojevi menjaju svoj karakter. Naprimjer, sedmica kao broj je do 2004. godine bila strašno pozitivan broj, jer je bila broj perioda. Dobro. Od tada pa do 2024. godine ona postaje izuzetno negativna, a broj perioda postaje broj 8. A što se tiče šestice? A što se tiče šestice, mogu vam reći da je, znači to je energija metala, energija novca, energija ljudi na položaju, vrlo ozbiljna energija, ja je obožavam iskreno, znači jako je lep broj, a numerološki kada se gleda šestice su, znači ljudi koji su šestice, čiji je to magični broj, ne znam vaš, ali možemo da popričamo, su strašno inteligentni, pronicljivi ljudi. Znači njih ne možete, možete ih možda prevariti samo jednom. Kako izračunavate nečiji broj? Postoji tehnika izračunavanja. Dobro. Još neko želi da se uključi u razgovor sa nama. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav vama i vaše gošći. Hoću da pitam nešto. Pročitala sam u jednom časopisu, ovdje nadite više ideje, niste se predstaviti. Niste. U jednom časopisu sam pročitala da recimo u stanu, ako postoje neke stvari na kojima je naglašena voda, voda, mislim da ribe, akvarijumi i tako, da to odbije ljude. I tako da je moj stan potpuno postao pust. U tom stanu su se dešavale mnoge tragedije, tri i osobe iz kuće su umrli, nestale i tako. I moja ćerka ima troje dece, tako da ja taj stan mrzim. Osjećam neku negativnu energiju kad uđem u njega i jer me to sve podseća na prošlost. I nemam ni želje ni volje da ga sredim, niti ništa. I moj brat je zalepio neke delfine koji plivaju ceo zid i to izgleda i ogledalo je preko puta vrata. I to odbije ljude dosta. I niko mi ne ulazi u kuću, niti ja želim da uđem. Kad trebam da uđem u tu kuću, ja sednem ispred zgrade i dugo sedim, ne ulazim. Nemam želje uopće da uđe, a okolina oko mene ima neku negativnu energiju koja me plaši. Osjećam, srce mi se razlupa odjedno. Hvala vam što ste se javili, više manje smo i razumeli, znači, eto, pomenula i nešto isto važno, da, gospođa, a to je ta voda u kući. Voda kao prava voda i voda kao element. Ja mislim da je gospođa verovatno pročitala, pošto opet se vraća na to, po konceptu feng shui, postoji pet elemenata, pa je jedan od njih voda koja se može iskazati pravom vodom, a može recimo crnom bojom, mada u našem kulturnom kodu i teget i azurna, ona plava, sve te boje opisuju vodu. Vodu možemo opisati talasima ili talasastim linijama, zatim asimetrijom, staklom. Znači, postoje različiti načini da se, ako je potrebno, voda iskaže u prostoru. Samo postavljanje akvarijuma, na primjer, i prave vode
po principima Feng Shui-a može biti izuzetno opasno, jer ako tu vodu kao aktivator postavimo tamo gde se proračuna da su energije negativnog karaktera, voda sama pojačava njihovo dejstvo. E sad, verovatno je, pošto gospođa kaže da je čitavo okruženje negativno, to je sad pitanje, treba i proveriti šta se nalazi oko zgrade. Moguće da je čitava karta te zgrade, da je energetski cela zgrada tog karaktera, nekog negativnog, i da su sve porodice tu, da bi tu trebalo intervenisati na jednom globalnom planu. A treća stvar koju sam ovdje primetila u ovome što je gospođa rekla, to je da su ostali ti negativni zapisi. Negativni zapisi su zapravo ta sećanja koja i sam prostor prihvata. Znate kako, a kako ih prihvata? Prihvata ih tako što time što mi pogledamo na knjigu ili pogledamo na nešto, mi aktiviramo sećanje na tužan događaj. Znači, gospođa bi zaista trebala da sredi i da promeni ili da promeni. Da. Koliko je bambus, sad sam se setila da vas pitam, dobro držati u stanu? Bambus je jako zahvalan i ja volim da ga preporučim. Ali on traži vodu, tako mora da stoji u vodi. Tako je, on traži vodu, ali ne traži puno svetlosti. Tako da, recimo... Ali mislim što se tiče te energije, pa eto i te vode. Jeste. On je odličan kada se pravi niz elemenata. Recimo, iz vode idemo prema kada trebamo da koristimo dva elementa, onda može se stavljati u paru. Ja sam protiv sušenih biljaka, generalno smatram da one ne nose tu pozitivnu energiju, a opet kažem za bambus, ona mi je onako i simbolički, ajde malo podsjeća tu na Kineze i na čitavu tu filozofiju, i negde je opšte prihvaćen kod nas. A opet, izuzetno zahvalna biljka za... održavanje. Evo stižemo, odnosno došli smo gotovo do kraja. Samo kratko da kažemo, staroindijski koncept, toga se nismo dotakli. Je li to neki koncept kojim se vi vodite u ovom spremanju života? Eto, samo kratko da kažemo gledalcima. Kundalini tantra. Znači, kundalini, eto, samo o tome da malo više posvetimo, mora se posvetiti pažnje i prostoru, ali i nama. Ona priča sa početka, znači koliko nama znači da živimo u jednom skladno urađenom prostoru, ako mi u sebi, to će pomoći vremenom uticati na nas, ali isto tako trebamo negdje da osvestimo da smo mi ti koji ćemo zapravo učiniti nešto najlepše sebi. E sad, kundalini, po ovom konceptu o kome sada pričamo, o kundalini tantri, je naša životna energija i ona se u tim spisima opisuje sa 3,5 puta navijenom zmijom. To je u stvari naša životna ili seksualna energija, kako se još ona tretira i zove. Znači, neki ljudi tu energiju znaju da usmere na strašno kreativan način. Znači, neko je voditelj, neko je majstor svog zanata. Neko je umetnik. Tako je. I generalno, zašto je kundalini interesantna? Zato što kada balansiramo, kada harmonizujemo energije u svom telu, kundalini funkcioniše na jedan strašno ispravan način. Mi ne starimo, na primjer, tom brzinom kojom bi možda stali. Znači, mi se nekako obnavljamo konstantno i uživamo u svojim potencijalima. Odlično. Evo, eto, još možda nekih zanimljivih tema, pa eto, možda i dogovora, evo, da se i tokom sljedeće nedelje vidimo i da nastavimo ovaj razgovor. Dosta ima tu zanimljivih stvari na koje još nismo ni dotakli, a kamoli odgovorili. Eto, rekoh ja, došli smo do kraja i ove jutarnje kafe. Ja ću na kraju isto malo da prelistam magazin Reci da, to je ta ljubav i od čega sve počinje i zapravo se završava, pa ajde, ovaj magazin venčanja vam svakako preporučujemo, kako da isplanirate svoje venčanje, kako da uradite neka tematska venčanja, kako da izaberete svoju venčanicu. Znači, dosta tih nekih zanimljivih stvari za vaše, da tako kažem, najlepši, a i vrlo važan dan u životu. Znači, svakako, evo vam preporučujemo, Reci da, uz jedan dodatak, samo Reci da i vodit ću te. Mi smo vas vodili ovo jutro, bili ste zajedno sa nama jutarnju kafu, vidimo se sutra u isto vreme i na istom mestu. Ja sam Drina Pešić i želim vam, da kažem, lep, divan i, tako kažem, pozitivan dan. Prijatno!